Dobar dan, moje ime je Milan Stanić, evo me ponovo sa vama, a u ovom videu želim da obradim jednu važnu temu, zato što ćemo pričati o tome kako je efektivnije da čitate knjige. Mi kao lideri znamo da je neophodno da čitamo knjige, jer to je jedini način da damo novu vrednost. Znači, jedini način da stalno razvijamo sebe jeste tako što ćemo učiti nešto novo. Kako možda učimo? Možda učimo iz knjiga, možda učimo sa seminara, na seminarima, na webinarima, na videomaterijalima, kao što vi sada učite. Međutim, nijedno učenje, nijedno znanje nema svrhu ukoliko ga ne primenimo. Samim tim ja želim da vam dajem praktične savete kako možete da unapredite svoje osobine, znači svoje veštine, jer kao što smo rekli, ako je ovde mesto gde se vi sada nalazite, a ovde želite da stignete, jedino što vas sprečava da stignete od ove do ove tačke jeste vreme koje je potrebno da posvetite da biste savladali veštine da dođete do ove tačke. E sada, savladavanje veština dolazi iz znanja. Znači, savladavamo tako što skupljamo znanje sa različitih izvora. Najveći izvor i najvećem broju ljudi dostupan jesu naravno ovi video materijali i jesu knjige. E sada ja želim da vam pokažem kako najefektivnije je da čitate knjige. Pre svega savjetujem vam ljudi, makoliko da je to teško, ali probajte da čitate svaki dan 20 minuta čim ustanete, 20 minuta čitajte i 20 minuta čitajte pre nego što odete na spavanje. Zato što, ne znam da li znate zašto pre spavanje, zato što ova rečenica koja vam je poslednja u mislima pre nego što utonete u san, ostaje aktivna još 4 sata. Tako da veoma je važno da vodite računa šta je to poslednje sa čime ćete otići u san, jer to će vaš mozak da obrađuje još 4 sata. Tako da, zato je vrlo dobro i pogotovo što kada čitate na ovaj način, 20 minuta ujutru, 20 minuta uveče, dobijate sve što čitate, praktično ulazi u vašu trajnu memoriju. U tih dva pogotovo kad čitate od 20 minuta pred spavanje. Tako da, eto, sada želim da podelim sa vama tehniku šta je sve potrebno da biste čitali knjige. Mislim, pre svega, naravno, potrebna je knjiga. Ovo je knjiga koju ja trenutno čitam, Osobine pravog vođe, i sad kako ja čitam ovo da bi postigao najveći efekat, i s druge strane da bi uvek imao o čemu da pričam, znači da bih mogao lako da napravim neki blog post, da napravim neki video na ovu temu itd. Sada ću vam otkriti tehnike koje ja koristim i nadam se da će biti korisni i vama. Znači, pre nego kad uzmem knjigu koju želim da čitam, šta nam je još potrebno? Potrebni su nam highlighteri, potrebna je obična olovka, hemijska olovka, flomasteri i potrebna je sveska. No tako, ja volim ove sveske koje imaju ovaj preklop, koje mogu odmah da ih preklopim, u koju pišem znači sve one rečenice koje smatram da su mi važne. I na taj način posle, kada krenem da čitam kroz određenu oblast, praktično svaka od tih rečenica može da bude tema jednog videa ili može da bude deo nekog videa. E sada, zašto vam ovo pričam? Pogledaj ovako. Ovo su samo jedni od rokovnika koje sam popunio čitanjem knjiga i pisanjem određenih stvarčica unutra. Ajde sad, da ne vadim baš ono sve odjedno. E, to jeste jedno po jedno. I vidite sad šta je važno. Šta je važno? Kada koristite, kada čitate to što treba, kada zapisujete to što treba da zapišete, veoma je važno da stavljate datume. Otprilike, na taj način možete da pratite koliko ste napredovali, kad ste nešto naučili, koliko ste to puta primenili. Recimo, ja sad gledam ovde nešto, 19.8.2015. I sad, onda mogu da vidim koliko sam ja napredovao od 2015. Šta ja to znam danas u odnosu na 2015. Da li sam napredovao, koliko sam napredovao i tako dalje. Jedna od tema u narednim video materijalima koje ću da vam pričam jeste dnevnik uspeha za koji vam toplo preporučujem da ga vodite.
O tome ćemo pričati šta je, to je sledeća tema, a sada bih volio da se vratim na efektivno čitanje. Dakle, cilj čitanja naravno jeste da, naravno što više zapamtimo, tako. E sad, dok ne savladate veštinu brzog čitanja, gde se smatra da recimo skoro 80%, kada tehniku sa brzog čitanja savladate, 80% onoga što pročitate ostaje u dugotrajnoj memoriji, a ako u roku od 7 dana pročitate ponovo knjigu, ostaje skoro 100%. Tako da to je najefektivniji način, ja nisam savladao još uvek tehniku brzog čitanja, radim na tome, vežbam, a dok to ne savladam, onda radim na ovaj način. Pa sad, ukoliko ne znate tehniku brzog čitanja, onda verovatno će vam ovo što vam pričam biti veoma efektivno. Dakle, kada čitam, konkretno ova knjiga ima puno zadataka i onda treba da se, ja čitam jedno poglavlje dnevno zato što treba da preispitujete sebe, da postavite određene zadatke i savjetuje se čak tog dana da radite na tom zadatku, tipa ako je to, ne znam, harizma, kako se povećava harizma. Inače, harizma, jedno od najvećih tajni harizme jeste da ljudi koji dođu sa vama u kontakt, jeste da se oni osjećaju pametni posle kontakta sa vama, a ne da pričate koliko ste vi sjajni. Tako da, eto, i sad recimo kako vežbate. Ako hoćete danas da vežbate šta je harizma, potrudite se da pričate sa ljudima tako da im postavljate pitanja da oni nakon razgovora sa vama kažu: wow, kako se dobro osjećam, ovaj tip je sjajan. Znači, ideja je da se ljudi posle razgovora sa vama, jer šta ih privlači? Privlači zato što je njima prijatno da budu sa vama. To je harizma, privlačenje. E, u svakom slučaju, krenete da čitate, da li ćete poglavlje, to što čitate, podvlačite. Znači, podvlačite, ja neki put podvlačim highlighterom, neki put podvlačim običnom olovkom. Inače, ja nikad ne koristim tuđe knjige. Molim vas, ovo su male investicije, a ogromna je korist. Pazite, ovo je 600, 700, ne znam koliko je dinara, mislim, to su isključivo male, to su nevjerojatno male investicije, s obzirom da od ovog momenta kada ovo usvojite, možete celog života da imate benefite od ovoga. E sad, neke knjige uglavnom ja popunjavam, to jest podvlačim sa običnom olovkom, a istovremeno to što podvučem, volim da zapišem u svesci i onda jednostavno znam, znači, šta mi je važno. I onda bi posle lakše kada vidim o kojoj se knjizi radi, recimo ovo Osobine pravog vođe, onda imam tačno po poglavljima i tačno mogu da vidim, da brzo prođem praktično kroz celu knjigu po onim rečenicama koje su meni bile veoma važne. Onda mogu da pratim, pošto imam datum, kasnije, kada ponovo prolazim ili hoću da uradim neki blog ili hoću da napravim neki drugi video ili tako dalje, ja onda razmišljam, kažem: dobro, ajde da vidim, aha, ovo mi je, vidi, ovo nisam posmatrao tako, aha. Sad, pošto znam koje je poglavlje, ja se onda vratim i pogledam ako se spremam za neki video i tako dalje. Jer ljudi, mi smo pre svega stalno učenici, mi učimo jedni od drugih. Znači, mi ne učimo od vanzemaljaca. Znači, mi učimo jedni od drugih. E sada, da bi mene neka kompanija angažovala, bez obzira da li je klasična kompanija ili kompanija mrežnog marketinga, da im pomognem u njihovom načinu rada, ja moram da im demonstriram da mogu da im pomognem. Kaže, najbolji marketing jeste ne da nekog uveravaš da možeš da mu pomogneš, nego demonstriraš da možeš da mu pomogneš tako što mu u stvari pomogneš. A kako ću ja nekome da pomognem, kako ja nekome da dam neko veće znanje koje on ne zna, ako ja nemam to znanje? Znači, moram prvo ja da usvojim to znanje, moram da usvojim, da ga primenim, da vidim da li radi u praksi. Ako radi, onda mogu slobodno, mirne duše, slobodne, da odem u bilo koju firmu i da im provereno dam savete i korake koji će da pomognu da oni unaprede svoj biznis. Bez obzira da li je pojedinac, da li je kompanija i tako dalje. Znači, vi dajete vrednost. Znači, posmatrate čitanje knjige ne onako: ja moram da čitam knjigu zato što, ne znam, treba čitam jednu knjigu nedelju. Ne, nego vi stalno kao lideri, kao vođe, kao, da li bez obzira da li ste vođe tima u mrežnom marketingu, da li ste vođa kompanije, budite lider. Lider. Ogromna je razlika između menadžera i lidera. Puno knjiga na tu temu napisano. Ja bih mogao da napravim jedan video gde se otprilike u osnovnim tačkama razlikuje šta je lider, a šta je menadžer. Leadership podrazumeva davanje vrednosti.
kako ćete da date vrednost vašim ljudima ili vašim pratiocima ukoliko ne usvajate, vi ne dolazite do novih vrednosti. Investirajte u za sebe, investirajte u znanje. Kad god investirate u sebe, ljudi, jednom investirate, a ceo život imate benefit. I onda kažu, da li je coaching skup? Recimo, koliko je coaching, ne znam, 500, 600, 800, 1000 evra? Da li je to skupo? Pa ne znam. Zavisi kako za koga, zavisi šta želite da postignete, zavisi koju cenu želite da platite. Zašto? Zato što jednom investiranih x, y, 500, 600, 1000, nije bitno koliko evra, može nam donese desetini, stotine hiljada evra. Jer od tog momenta kad to naučite, investirali ste svaki dan narednih x godina, 20, 30 godina, možete da ove zarađe. Onda kada vas pitaju, pa dobro, koliko si zaradio zato što si investirao u taj coaching? Kažete, pa ne znam, još uvek zarađujem. E, to su stvari važne. Idemo u onom momenta kad shvatite, kad napravite cilj, da u toku života ili na mesečnom nivou hoćete određenu sumu da investirate, tipa cilj mi je da investiram 1000 eura u moju edukaciju na mesečnom nivou. To da vam bude cilj, a ne cilj mi je da zaradim 1000 eura. Jer kada investirate 1000 eura, cilj vam da investirate 1000 eura u moje znanje, sigurno ćete zaraditi i više od 1000 eura. Znači moramo nešto da damo da bismo dobili. Prvo moramo da damo, to je ono, nemojte da držite ovako naramanak drva, stojite ispred peći i kažete peći, vidi, kad me budeš ogrela, ja ću ubaciti drva u vatru. Ne, nego prvo ubacite drva, pa onda dobijete toplotu. E, ukoliko vam se dopao ovaj video, a gledate recimo na ovo na Facebooku, ja vas molim da lajkujete dole, podelite sa nekim za koga mislite da bi trebao da čuje ovo. Ukoliko me gledate sada na YouTube-u, onda vas molim da se upišete, to je da se subscribe-ujete na moj channel, zato što imamo puno ovakvih materijala i možete puno toga. Mislim, ja stvarno želim da podelim sa vama što više znanja, zato što smatram da svako od nas, znači svako od nas ko gleda i od vas ko gleda ovaj video, svako od nas ima poruku i znanje i iskustvo koje može da podeli sa drugim. Znate zašto? Bez obzira šta ste uradili, bez obzira koliko se osjećate uspešnim, koliko mislite da ste prešli određen put i za koga stoji neko iskustvo, vidite, uvijek postoji neko koji je iza vas na tom putu. Ma koliko da ste malo odmakli od tačke od koje vi smatrate da treba da ste odmakli. Znači, uvijek postoji neko koji ide iza vas i pomozite mu da taj put krene, prođe lakše. To je jedini razlog zašto ja pravim ovaj video. Ne zato što sam ja ne znam kako pametan, sad sam ja pokupio svo znanje sveta i tako dalje. Daleko od toga, mi svi učimo, mi smo svi studenti, mi smo svi učenici. Kad kažem studenti, kažem da studiramo. Znači ovo nije puko čitanje knjige, ovo je studiranje. Ulazimo studiozno u to šta želimo da naučimo, šta mi to dobijemo. Zato pišemo, zato podvlačimo, zato zapisujemo u ovim našim rokovnicima kako bi mogli da se vratimo i posle to dalje znanje da podelimo sa ljudima. Dakle, međusobno jedni od drugih učimo. Ako vam se dopalo, kao što sam rekao, lajkujte, postavite pitanja bez obzira komentar, da li je Facebook ili je moj blog ili je YouTube. U svakom slučaju, podelite ovo, pišite mi, ja ću se truditi, ja se trudim stvarno da odgovorim bukvalno na sve poruke koje mi stižu, ima ih dosta, ali eto, trudim se, ono do momenta dok ne budem to mogao da izdržim, radit ću sve lično, ukoliko ne budem mogao, onda ću naći nekog menadžera za socijalne medije. A kao što znate, na kraju svakog videa želim da kažem poruku za koju mislim da je izuzetno važna, a to je, dakle, izađite napolje, idite među ljude, pokazujte empatiju, emitujte ljubav i učinite ovaj svijet boljim mestom, počevši od danas. Vidimo se u sljedećem videu.